Imam za padešaka važnu vest! Kaži šta imaš. Janičari su zarobili srpskoga kneza. Šta kažeš? Zarobljeno je mnogo velikaša. Sinoć u zlatu svili kadifi, a jutros blatnjavi krval. Sinoć na prestolu, a jutros u medveđoj jami. I ovo je Bajazite od Boga. Da si znao sinoć ono što znaš jutros, ne bi se jutros našao na ovome putu. Znao sam i sinoć da ovim stradanjem kupujem višnji život. Kakav višnji život? Glava će ti spanja pasti u prašinu, tu dole u prašinu gdje su ti sada noge. Tvoj život ni višnji, ni nižnji, ne vredi ni žižljiva graška. Život čovjeku vredi onoliko koliko je spreman da ga plati. Ostavi ti te varnice i pahuljice i činjenicama pogledaj u oči. Činjenice bez glave, nogu i ruku leže u krvi po celom Kosovu. Kad uporedim našu pobedu i tvoj poraz... Poraz? Moj. Tvoj poraz je u tome, Bajazite, što ne vidiš u čemu je naša pobjeda. Pobjeda? Ovo pobjeda? Biće da si izgubio mnogo krvi pa ti se muti. Pogledaj okolo, oko sebe po Kosovu. Pa zar je ovo tvoja pobjeda, Lazar? Jesu li ova trupla po labu i sitnici i tela pobjednika? Ove odsečene ruke i slomljene noge, su li to ruke i noge pobjednika? Ova glava što skoplja gleda na zemlji sopstvenu trupinu, da nije i to glava pobednika. Jeste, Bajazite. I pogledaj dobro da je upamtiš. Ne viđa se ovakva glava svakoga jutra. Ako taj život zaista vredi koliko kažeš, zašto ga toliko nije platio i Branković? Vukov ne vredi, ali vredi Obilićev. Priđi, Bajazite. Pogledaj kako je lepa glava kojom se kupuje carstvo nebesko. Za tu glavu kojom ti kupuješ nebo, niko ti ne bi dao ni glavicu luka. Ova glava se ne polaže u grob, nego u temelj. Ova glava mnogo priča. Odsecite je. Dopusti čestiti care. Ko si ti? Sluga Milutin. Ako hoćeš da moliš za njegov život, samo ćeš džabe otvarati usta. Dopusti mi čestiti care Bajazite, da na ove grešne i ranjene ruke dočekam svetu Lazarevu glavu. Pa dočekaj. Ne vidim da će mu od toga biti lakše. Kaži sad, Lazare, ko je pobednik? Ti s glavom na panju ili ja s krunom na glavi? Ono što je za tebe panj, za mene je prag. A što se pobjede tiče, Bajazite, mi smo se tukli u različitim bitkama. Ti si pobedio u tvojoj, ja u mojoj. Hvala ti, Gospodi, što si mi dopustio da me na ovom pragu ozari i ogreje veče sunčanog dana.